vas malo podsjetim kako se sve ovo desilo. Dakle, imali smo jednu lepu inicijativu zgrada u stanara zgrada u ulici Dragoljubi Milenković. Uradili smo projektnu dokumentaciju, u 2016. odvojili novac i krenuli uređenje prostora. Misleći ćemo to da završimo u propisanom roku i na opšte zadovoljstvo. Ja ljude razumem i ja bih na njihovo mesto bio malo nezadovoljan i protestvovao, ali na kraju krajeva mislim da kada se sve završi dobro da ćemo svi biti zadovoljni. Dakle, posle radova u toku decembra prošle godine i početkom prošle godine imali smo malih problema sa izvođačem radova jer je kasnio sa rokom. Nije mogao da asfaltira dvorište onako kako je trebalo. Na kraju smo raskinuli ugovor sa tim izvođačem i onda ušli u problem određivanja novog izvođača, određivanja nove sume novca, nove javne nabavke, nove procedure i to je sve trajalo. To naravno stanare nije mnogo interesovalo i zbog toga su možda i bili nezadovoljni, ja podvlačim ponovo, razumijem ih, ali je to ipak procedura koju smo morali da poštujemo od raskidanja ugovora do izbora novog izvođača, do finansiranja i nove finansijske konstrukcije. Na svu sreću, evo sada u vrlo lepom vremenu za asfaltiranje se radovi izvode. Mi smo do sada uložili u uređenje ove dvorišta negde oko 7.800.000 dinara. Vrednost ovih radova je negde oko nešto više od 2 miliona, dakle ukupno 10 miliona dinara će biti uloženo u sređivanje ovih dvorišnih površina. Ovima pokazujemo da ne radimo samo u centru. Neki misle da se radimo samo u centru oko naselja Češalj. Ne, radimo svuda gde imamo inicijativu, gde je stvarno problematično dvorište ili gde su infrastrukturni problemi problematični i gde imamo naravno odziv građana. Ovdje ćemo uraditi još jedan krak ulice, takođe ulice Dragoljuba Milenkovića, negde oko 3 miliona dinara. Tenderska procedura je završena, očekuje se uvođenje u posao, ja mislim da su isto dobili drumovi, pirotska firma, očekujemo isto kvalitetne radove i da ponovim ono što smo prilikom obilaska u proteklom periodu ponovili. Očekuje nas radovi na uređenju sokaka u Krupcu, počeli su radovi u selu Beredovac, završeni su u selu Sukovo, glavna ulica u Poljskoj Ožani i sokaci u Poljskoj Ožani će biti obilni radovi, to će ukupno biti negde 20 miliona dinara uloženo, dakle još traje građevinska sezona i kada je budemo završili, a to očekujemo negde krajem novembra, mislim da ćemo biti zadovoljni i će biti uspešni.